očekuju u danima koji dolaze, a mi smo u prošloj nedelji imali prilike da razgovaramo o jako lepim i zanimljivim stvarima. Jednoj temi koju smo započeli, kao što rekoh, danas ćemo dovršiti i ja moram ovako javno da pohvalim Lazinu školu i sve ljude koji su zaduženi tamo, da nam onako na pravi način prezentuju sve ono novo što rade, pa jedna sjajna ideja je privedena kraju i mi ćemo sada imati priliku da čujemo utiske povodom svega toga. Neću još uvek da otkrivam, reći ću samo da su sa nama danas u studiju, da je naše veliko zadovoljstvo Svetislav Predić, zamenik direktora škole, osnovne škole Lazar Lazarević. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I po prvi put u studiju Jelena Despotović, profesor srpskog jezika i književnosti. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Zadovoljstvo mi je da vas vidim danas. Kako vi podnosite ovu toplotu? Ste se već navikli ili komentarišete uopšte vremenske prilike? Pošto sad se nekako svi razgovaraju i pričaju o tome kako ćemo podneti, jako je toplo ili prosto nemate vremena za to. Pretpostavljam dosta dešavanja ima ovih dana kod vas. S obzirom na obaveze koje smo imali vezane za završni ispit, nismo imali u stvari vremena mnogo da promišljamo o tome. Više smo gledali kako će deca savladati ove velike vrućine posljednje 3 dana, s obzirom da su imali završni ispit u ponedeljak, utorak i sredu, pa smo se i mi tu borili, dovijali, klimatizovali prostorije, ubacivali ventilatore, tako da bi oni to što je moguće bolje uradili. Dobro. Izborili smo se. Povod vašeg gostovanja je nešto o čemu smo, nas dvoje pričali pre jedno 7 dana, ali ajde kad ste već spomenuli završne ispite, kako je to proteklo? To je sada aktualno, danas je završen, tako, test kombinovani, je li tako? Kako je proteklo to, s obzirom da smo, znamo kako je sad to malo drugačije iz razloga zbog ovih dojava koje su aktualne, pa ste malo drugačije i funkcionisali u skladu sa situacijom. Je sve proteklo ok? Jeste vi zadovoljni, deca i ostalo? Naša škola, Lazina škola je bila najveći punkt u gradu. Mi smo primili još 3 škole, preko 400 učenika je polagalo završni ispit u osnovnoj školi Lazar Lazarević. Pa prosto bili smo silom prilika primorani da se adaptiramo na ovu novonastalu situaciju. Škola je po površini, prosto je bilo moguće da mi primimo sve te učenike i verujem da su svi zadovoljni, sve škole koje su bili privremeni gosti u stvari kod nas ova 3 dana. Kažem, malo nas je vreme ometalo, ali mislim da smo se izborili u stvari sa svim tim nedaćama. Deca su zadovoljna što se tiče same težine, odnosno završnog ispita, o tome će svedočiti rezultati. Deca su naravno kao uvek zadovoljna onim urađenim. Verujem da je moglo biti i bolje, ali vidjet ćemo kada budu izašli preliminarni rezultati. Dobro. Povod vašeg gostovanja jeste završen film. Vi ste njemu nešto rekli pre izvesnog vremena. Na traileru piše Obilić, a u stvari tema jeste taj neki period. Vi ste zajedno učestvovali u tome, vi ste neko ko je pokretač cele priče i ideje, kako sam razumela, i prošle nedelje vi ste završili zadnju scenu, kako sam ja razumela. Pa ajde da kažemo uopšte, ajde da krenemo od početka, za one koji možda nisu informisani, kako ste došli na tu ideju da napravite tako jedan veliki projekat. Sigurna sam da to izgleda fantastično. Velika je to organizacija, da kažem, velika je odgovornost. Pa da krenemo od početka priče, da čujem vaše utiske. Sad kad se sve onako završilo pred sve. Početak je bio negde otprilike u ovo vreme, ali pre tačno godinu dana, s tim što je ta ideja sazrevala mnogo duže. Poslednji projekat koji je rađen je u stvari bio Mali princ pre neke 4 godine na engleskom jeziku koji su realizovali učenici 2. razreda, znači od prve do posljednje reči sve je bilo na engleskom jeziku. I od tog momenta smo želeli da, odnosno ja sam lično želeo da uradim nešto novo, nešto drugačije i ta ideja je sazrevala neke 3-4 godine da bih prošlo leto u stvari došao na ideju da uradimo priču o Obiliću, odnosno da se vodimo po trilogiji gospodina Aleksandra Tešića koja je... Da, imamo priliku i da gledamo sada dok vi pričate. Prema tome, vodili smo se tom knjigom, želeli smo da to bude pozorišna predstava. Moja koleginica Jelena i ja smo tim i uvek uglavnom sarađujemo kada su ovakvi projekti u pitanju. Prosto razumemo se, nadopunjujemo se i to je onako jedna formula za uspeh. I krenuli smo toga da to bude predstava, međutim, zahvaljujući i koleginici Sanji Paković-Došen, koja je inače pripremala i dan škole, ona je odmah rekla to neće biti nikakva predstava, to mora da bude film, inače neće biti dovoljno dobro i mi smo nju poslušali. Bilo je onako u neverici prvo, neko vreme je to sve trajalo šta ćemo, kako ćemo, međutim, deca su već dobila svoje tekstove, mi smo to korigovali, dodavali, oduzimali. Faktički smo u stvari negde od sredine oktobra krenuli u te probe, prvo čitačke. Sigurno je to trebalo, čini mi se, negde do aprila meseca, gde najviše koleginica Jelena
radila te probe zajedno sa njima, radila na izgovoru i sve ono što prati čitavu tu pripremu. Ja sam odrađivao onaj logistički deo vezan za snimanje, lokacije i sve drugo što prati u stvari jednu veliku produkciju. U stvari, produkcija je bila 2 čoveka i uprava škole. A dobro, u svakom slučaju, to je veliki posao i sigurna sam da ste vi to uradili na najbolji mogući način. Kakvi su vaši utisci, Jelena, povodom učešća u ovom projektu? Koliko je dece učestvovalo, odnosno đaka? Koliko je bilo teško ih? Ima tu dosta, pretpostavljam, i reči i teksta koji su ne trebali da izgovore. Pretpostavljam su to deca, naravno, koja su talentovana i sve to znaju, ali kako je vama to sve izgledalo? Pa evo, recimo, prošlo je skoro godinu dana kako smo se upustili u ovaj projekat i mogu da kažem da sam izuzetno ponosna na naše učenike, kako su to izborili se sa svim problemima na koje su nailazili i savladali, naučili tekstove, dolazili na probe koje su znale da budu i prilično iscrpljujuće, ostajali su nakon časova do 3-4 popodne. Roditelji su se organizovali, dolazili po njih, nekada su čekali autobus, pošto mi smo škola u Varni, a dolaze deca i sa terena, Grušić, Metković i tako dalje. I onda nisu imali uvek mogućnost u svakom momentu da odu kući, nego ili čekaju autobus ili zovemo nekog od roditelja. Tako da prilično sam zadovoljna time što smo postigli. Birali smo učenike na osnovu njihove i zainteresovanosti. Recimo da su najzainteresovaniji bili učenici 6. razreda, imajući u vidu i to da oni iz istorije bave se srednjim vekom, pričamo o Nemanjićima. Takođe, na časovima srpskog jezika i književnosti obrađujemo narodne epske pesme o Kosovskom boju i Milošu Obiliću, odnosno Marku Kraljeviću, pardon. Takođe, to je pomoglo da se povežemo sa svim ovim projektom. Naravno i drugi predmeti povezali smo i sa drugim predmetima, napravili smo korelaciju s obzirom na to da je ovo film i sa likovnom kulturom, muzičkim, geografijom, snimali smo na različitim lokacijama, pa i biologijom. Susretali smo se recimo sa različitim biljnim i životinskim svetom, da tako kažem, na lokacijama gde smo snimali. Tako da, kažem, zadovoljna sam time što smo ostvarili do sada. Nadam se da će i sam rezultat, ovaj film koji Sveta izmontira, biti odličan. Bez skromnosti. Da, sigurni smo u to. Sad, ono što moram da vas pitam, koliko je dece učestvovalo orijentaciono? Pa negde oko 30-ak. 30-oro. Dobro, svakom čast. Trebate se uklopiti. Ali dobro, ja znam da su naša deca pametna i talentovana i da prosto kad se upuste u to da je to u stvari onaj pravi osjećaj. Nekako deca su uvek iskrena i oni to možda najbolje i dočaraju. Sad, na koliko ste lokacija snimali film? Nisam siguran na koliko to lokacija ne morate sad po broju, ali pretpostavljam da više. Ali pre svega planina Cer nam je bila tu najbliže mesto i ja sam onako pola čovjek, pola simbolika, pa sam želeo da to bude negde na nekim mestima koja su za nas bitna. I zbog Prvog svjetskog rata, iako sama tema nema nikakve veze sa tim, ali u nekoj biti u stvari ima. Plus što je priča o Milošu Obiliću, odnosno mit o Milošu Obiliću u knjizi po kojoj mi radimo, upravo zasnovano na tome da je Miloš Obilić rođen na Ceru, tako da smo imali i tu vezu. Ono što nam je bila onako najveća avantura, to je bio odlazak u Požegu, u manastir, odnosno crkvu Svetog Đorđa u Godoviku, to je nedaleko od Požege, gde smo imali divne domaćine koji su nas prihvatili, koji su nam pomogli sve i više vjerojatno nego što smo očekivali. Tamo lokalni sveštenik, meštani, tamo smo bili čitav jedan dan, vodili smo 20 dece. Snimali smo u autentičnom prostoru, dakle crkva iz 12. veka, otprilike nešto što je i nama trebalo u tom nekom trenutku. Tako da, takođe Petnička pećina, fenomenalno jedno mesto gde sam ja sticajem okolnosti, s obzirom da se školska godina zahuktavala i privodila kraju, snimao sa njima jednu scenu sa Milošem Obilićem i Zmajem. Potpuno nestvarno mesto gde nije bilo potrebe da postavljate scenu, sve namešteno, bukvalno priroda je sve pripremila, tako da eto. Bilo je veliko uživanje i upravo sam danas razgovarao sa svojim direktorom. Film nije naravno namontiran, on će biti tek pripremljen za premijeru negde u oktobru, otprilike tada je to planirano. Ali gledajući tu decu i kako se oni ponašaju, šta oni komentarišu,
Mislim da je najveća pobjeda u stvari što je 30 dece otprilike provelo vreme sa svojim nastavnicima, sa svojim drugarima na kraju krajeva u prirodi, potpuno ograničeni i odvojeni od mobilnih telefona, od televizora i svega ostalog. I sami su stvari komentarisali. Nikad ovako nismo dugo vremena proveli u prirodi, šetajući i tako dalje. Naravno, to je bila za njih avantura, jer oni nisu znali gde idu, samo smo nas dvoje u stvari znali kuda taj put. Baš njima je to naravno prijalo, to je u stvari ono što deci treba pružiti. Da, jeste, da. I autentično je bilo sve to okruženje koje ste spominjali, prosto onda onako dalo pravu draž u cijeloj priči. Mislim da je to onako bio baš lep doživljaj za sve. Dobro, u svakom slučaju mi jedva čekamo da to izađe. Kako ćete odabrati pretpostavljam ima prelepih kadrova. Pretpostavljam da će to biti, ja znam kod nas ovdje u montaži, kad ima dosta dobrog materijala, onda se teško odlučiti. Ali pretpostavljam da će biti teško odabrati šta je najbolje. Sem naravno tih tekstualnih delova, jel? Da, pa dobro, dobra stvar sa filmom, pošto mi kolegi kažu krenuli ste onako sa hollywoodskom promocijom, a u Hollywoodu imate i film, imate i film sa dopunjenim scenama, tako da možda... Hoće biti toga. Vidjet ćemo u montaži kako će to biti, ali imamo u stvari nekih bonus scena koje nismo sigurni gdje ćemo staviti u film, ali... To možete na kraju, znate? Možemo, da, na kraju, bilo je baš super. Ali da pustite nemontirano, onako gdje ima onako se, ako može. To je ljudima zanimljivo, ne znam. Sve smo tu ukalkulisali, isplanirali, tako da samo je sad potrebno vreme da se sve to spakuje i da to polako prezentujemo i prosto da deca uživaju u rezultatima svog rada. Tako je. Iz tog razloga je trailer i napravljen do Vidovdana. Možda je moglo to da bude i bolje i možda još efikasnije, ali mi smo želeli da oni vide šta su oni uradili, jer je to sve za njih dok god se snima i ugasi se kamera i to je to i oni nemaju nikakav rezultat svog rada dok u stvari ne ugledaju to na ekranu. Njima je to važno prosto i zbog njihove motivacije. Dobro, ima nekih anegdota da možete da podelite sa nama? Bilo je nekih onako simpatičnih situacija, ako se sećate? Obično ja to volim da pitam, s obzirom da znam da toga ima kad su snimanje u pitanju, pa imamo i mi ovdje kad snimamo neku emisiju koja je pola sata. Mogu da zamislim kad snimamo film. Pa bilo je nekih anegdota koje smo mislili možda i da uključimo, onako bilo bi interesantno. Sad vidjet ćemo, nećemo da otkrivamo, zato što razmišljamo da li ćemo da ubacimo u samu montažu filma. Ja bih samo htjela da dodam, malo pre Sveta pomenuo, ta vaspitna uloga koju smo mi ostvarili radeći na ovom projektu. Mnogo sam ponosna na to što smo mi doveli do kraja ovako jedan velik projekat i ceo taj put koji smo prošli zajedno sa našim učenicima je bio onako prilično raznovrstan u smislu. Imali smo i uspehe i padove, izdizali se, smejali se. Nismo plakali, ali moglo je. Bili smo na ivici nekad i suza. I došli smo do kraja. I mislim da je uspeh u tome da deca vide kako je u stvari teško doći do jednog cilja. Da to nije samo tako, eto, poželim nešto i stvori se. Znači, godinu dana traje ovaj naš projekat. I sav taj teret koji su naši učenici podneli onako viteški, na njega sam izuzetno ponosna jer su naučili da prosto kroz život ne možemo samo tako da prošetamo, nego moramo nešto i da uradimo. Da. Sad, pošto ste vi neko ko je profesor srpskog jezika i književnosti, ja obično volim kad mi dođu vaše kolege da prokomentarišem. Eto, kakvi su vaši utisci? Koliko mi u stvari smo pravopisan narod, koliko poštujemo sva ta pravila, koliko ove nove generacije, naravno kada su u školi i sve ostalo, to poštuju, uče i ostalo, ali šta možemo da popravimo? Mislim da nismo baš na zavidnom nivou, ali šta možemo da popravimo? Nažalost, nismo. Prosto... I šta je uticalo po vama na to? Pre svega savremena telekomunikacija, to je komuniciranje putem različitih mreža, gde možemo da se sretnemo sa tim da i mi odrasli, ali nekada ne koristimo ni znake interfunkcije, ne veliko slovo, manjak provođenja vremena uz knjigu, znači nema čitanja i sve nam je nešto na brzinu, instant, sve nam je tako, ne posvećujemo se ničemu. Upravo zato kažem, ovaj projekat naš je posvetiti se nečemu kako bismo došli do cilja.
Rade se sad, postoje različiti, dovijamo se, mislim, srbisti generalno, na koji način približiti deci taj pravopis i kako da ga usvoje. Mi smo pre nekoliko godina i oslikali našu školu sa Sizifovim pravilima Bojana Jokanovića. Tako da postoje različite grupe sad na Instagramu, Facebooku koje se bave time. Koleginice koje iz našeg grada bave se upravo održavanjem nekih blogova na kojima postavljaju tako neke kratke prikaze pravopisnih pravila. Ne bi li to deci, ne bi li naišli na to gledajući i istražujući neke druge sadržaje putem interneta? Da, baš sam nešto čitala, ne znam na kom sajtu, da su deca sad na ovom maturskom radu iz srpskog, završnom ispitu, kako se to već stručnije kaže, imali problem oko, ne znam koja je reč bila, pa nešto bila neka začkoljica vezano za to. Ali dobro, u svakom slučaju to i nije loše. Baš sam nešto se i čula sa nekim devojčicama koje su polagale. Kaže, bilo je onako baš malo da se oklizne, že ne treba. Ali dobro, to i nije loše, logički da zaključi i ostalo. Ali generalno mislim da treba svi da poradimo na tome. Mislim, treba da čuvamo naše pismo pre svega, a ostalo sve ide uz to. Dobro, neću puno da vas javim s tim, ali sam prosto želela malo da prokomentarišemo to, jer nije zgoreg da malo pričamo o tome, jer s obzirom na svašta nešto možemo da vidimo na televizijama i da čujemo, mislim, nemamo sreću da čujemo neke baš tako lepe stvari, onda bar da se posvetimo deci na ovaj način, kroz neku malu preporuku da čitaju. I šta bi se i preporučili? Naprimjer, neka su deca sad dobila za raspust, naprimjer, da izaberu knjigu koju oni žele i da pročitaju, ne znam, od 1. do 4. Šta biste vi onako na prvu, šta vam padne na pamet? Šta bi njima bilo interesantno? Pa od 1. do 4. Ili ajde od 2. do 4. možda ove prvaci još nisu sigurni u čitanju, ali da mogu sami. Da mogu sami, pa teško je. Nije neki izbor. Ja kažem, ja radim od 5. razreda. Znam, ali pitam vas baš. Niži razredi, oni u principu ne čitaju mnogo u nižim razredima. Onda kada dođe u 5. razred i susretnu se, ne znam, sa Hajducima ili doživljajima Toma Sojera. Još uvek postoje doživljaji u lektiri ekstra. To mi je baš lepo. Onda im je to prilično teško. Onako, čini mi se da su u šoku od obima lektire koju treba da pročitaju. Pa ne znam, neka krenu malo sa poezijom. Možda im je to i kraće, pa onda neke obimnija neka dela. Dobro. Ne čitaju od 5. do 8. deca? Pa čitaju kad moraju. Nažalost, sada smo, kažemo, petera ove savremene tehnologije, pa imamo i te knjige, pomozi mi, audio knjige. Ali nije mi to dok ja ne osetim miriso hartije, tako, nekako i drugačije iz knjige nego da čitam tako. Bar meni nije isto doživljaj. To je sad. Time se koriste, pa naravno da nije, oni se dovijaju na kao što lakši način, misle lakši način, da bi došli do neke ocene, međutim ne pamte i onda je tu problem, koncentracija je lošija, tako da. Meni kad dođe iz biblioteke šabačke kažu da deca čitaju i da su različiti, da kažem, sfere interesovanja, ali dobro, ja ću da apelujemo na sve da više vremena, koliko mogu to neko slobodno vreme, provedu s knjigu nekako. Meni je to nekako najlepši ugođaj, bez obzira na eru mobilnih telefona i društvenih mreža. Sad, hvala vam puno na ovim lepim savjetima. Mislim, ako mogu da ih nazvam, jesu lepi. Kako za koga, svako će se naći u onome što mu je potrebno. Sad, šta je još aktualno? Pričali smo sada o završnim maturama. Matura je bila fenomenalna 20. na trgu, lepo ste to organizovali, za svršene osnovce, je li tako? Mislim, 8. razred i ostalo je sad vi danas odavde pravo idete na još, da kažem, jednu vašu lepu obavezu, pa o čemu se radi? Tako je, dakle, u pitanju je dodela vidovdanskih nagrada za učenike osnovne škole Lazarka Lazarević. To inače trebalo da bude juče, ali kažem, zbog ovog koncepta završnog ispita to nije bilo moguće zbog bezbednosti i svega drugog. Rekao sam to i u prethodnoj emisiji kada sam kod vas gostovao. Dakle, imamo veoma veliki broj nagrađenih učenika, imamo i nagrade sa republičkih takmičenja, takođe okružna opštinska takmičenja, sportiste koji su se istakli u ovoj školskoj godini. Tako da nam je to jedna onako lepa obaveza i već tradicionalni manir da na taj način ugostimo i nagradimo svoje učenike. Ono što bih takođe pomenuo je da koleginica Marijana Radaković svake godine uz veliko zadovoljstvo kontaktira naše bivše učenike koji su bili učenici generacije ili su bili vukovci i u našoj školi i u nekoj srednjoj školi ili su prosto u ovom trenutku uspešni u onome što radi. Onda oni dođu i obrate se svojim drugarima koji u tom trenutku su postigli određeni uspeh
i prosto na taj način želimo da ih držimo uz sebe i da oni jedni drugima prosto upućuju savete za njihovu budućnost. Kako da ne, pa oni su im, da kažem, najbolji primjeri, da se na njih Tako je, ugledaju tako prosto je. i mogu da Upravo podele to. neka iskustva, to ste sve lepo osmislili. Dobro, mislim da smo se lepo danas ispričali, nisam vas puno zadržala. Ne. Dobro, Stižemo sve. dobro, drago mi da stižete. Samo evo za kraj, prvaci, kakva je situacija sa upisom prvaka? Pa, dobra je situacija. Iskreno, ovih dana očekujemo, tu smo na 2 ili 3 učenika do 5. odeljenja u matičnoj školi, što je u stvari nešto čemu mi težimo. Bilo je i godina padova i godina stagnacije. Evo tu smo sada gde smo. Nadam se da ćemo to do 1. septembra uspeti da rešimo u tu korist, jer ćemo samim tim dobiti i rasterećenije odeljenja i naravno i još jednog učitelja, tako da vidjet ćemo kako će to sve ići, ali za sada smo zadovoljni kako sve to izgleda. Hvala vam puno što ste mi došli danas. Bilo mi je zadovoljstvo da vas ugostim. Naravno, što se tiče premijere, očekujem da to bude između ostalog i ovde, naravno. Čućemo se na jesen. Želim vam puno uspeha i da se lepo odmorite preko raspusta. Treba će nam svima energija od septembra. Vama hvala što ste došli prvi put i bilo mi je zadovoljstvo. I naravno vidimo se. Eto, uvek imam povoda za dobru priču. Vama, dragi prijatelji, hvala za pažnju.